E, sad idemo... Znaš kako, sad idemo nešto da pojedemo. Ali, ovde je sad si druga priča. Znači, dolazimo dalje. Drugi lokal na Zemunskoj pijaci ima stoljnjake. Ima stoljnjake. Poštovanje, kako ste? Pozdrav, kako ste? Evo nas, čekamo sad, koji Stefano, ste sene sa pričama? Može, ovde, može ovde. Znači, ovde imamo bele stoljnjake. Znači, gledajte sad ovo. Ovo je sad drugi fazon. Ovo je malo fine dininga. I malo ćemo finije da jedemo. Ćemo rukama pečenje. Samo ćemo sačekamo Stefana. Evo ga, stiže. Kakav tajming? Ne, ne, ja sam upravo došao. Da? Da. Ćao. Si dobro, bolje vas našao. E, ovo je gospodin Stefan. Da, zdravo, ja sam Stefan. Ovo je Sara. Ćao, i Sara. Znači, bolje vas našao. Da. Kako smo se taman organizovali na vreme, bukvalno ja sad poslednji komad pečenja uzeo i produžio kao... Vrh. E, pa eto, ništa. Dobrošao. Hvala, bolje vas našao. Evo sad ću mi samo javiti. Samo lagano. Kako ide, ljudi? Vidite sad ovde, ovo je neki drugi, mislim, isti je. Prostor je takođe mali pijačni, ali je kuhinja organizovana drugačije. Znači, ovo je full restoranska kuhinja gde se sprema malo drugačija hrana. I finiširanje je ovde. Ja ću sedno. Slobodno, evo. Hvala. Najos, on mora sedio. Oversize majice, dobro dođu. Mogu malo da... Mislim, mada je stomaka nema, realno. Ljudi, meni je mnogo drago da sam sa vama. I nama, tek, da. I nama, da. Nama je zadovoljstvo. Mnogo mi je drago da sam sa vama. Znači, i pre nego što sam bilo šta krenuo da snimam i tamo, ja sam ono... Bilo mi je lepo da dođem i da jedem i cela priča mi je sjajna. E sad, u kojoj meri je sjajna, ja bih voleo da se više zna o tome. Znači, to mi je ono... Joj, mi bismo u poslednje vreme nešto sve se dešava nekako... Mimo onog što bi ljudi trebali da znaju šta zapravo mi radimo, kako radimo, ok, postoje neke osnovne stvari, ali uglavnom nekako nas povezuju sa nekim stvarima koje nismo mi, u smislu da li je to ide u suštu suprotnost, da li je fine dining ili je brza hrana. Percepcija je fine dining na pijaci. Tako, to je ono što ja čujem od ono, kao percepcija fine dining na pijaci, ali to je, ja bih rekao, malo pojednostavljeno. Pa, da. Tumačenje. Malo je, pa nije pojednostavljeno. Ima ovde još puno nivoa šta sve mi radimo i stvarno onda i ne znamo gde spadamo i da li uopšte gde treba da spadamo. Ne treba da spadate, pa pazi, znači ono, prvo, evo, kada dođeš na Zemunsku pijacu, vidiš mjesto koje ima beli stoljnjak, to je ono prvo što upadne u oko. Znaš kao šta je sad ovo? E sad, ja pričam sa pozicije nekog ko dosta toga zna o vama, ali bih hteo da ne preskočim ništa jer dosta ljudi to ne zna i ne bih da se podrazumeva šta je. Znači, vi ste faktički ovo ušli sa kojom idejom? Šta je bila zamisao da postigne? Ti bolje ja ću. Pa, ideja je bila, prvobitna ideja je bila da otvorimo restoran na pijacu. Baš je krenulo kao, hoću restoran na pijaci? Tako je. S tim što se desilo da smo mi otvorili restoran u vreme korone. Znači, sjajno doba. Znači, ne može bolje. Ali nismo gledali da ustavimo te ideje sad da kopiramo ono kada je najbolji trenutak da se nešto otvori, to nikad nije najbolji trenutak. Da, apsolutno. Kada osjetiš da je vreme za tebe, to je to. Ali šta sad radimo? Mislim, mi imamo jednu opciju, jedina opcija na koji način, tačnije način na koji možemo da radimo tada bio trenutni je da radimo u kutijama. To je to. Radili smo hranu koja je bila za poneti, ljudi su dolazili ovde, kupili su hranu i nosili su. Ali šta je bio originalno meni? Pa, poenta ideje je restoran koji meni je London 4 puta godišnje, skladno sezonskim namirnicama. Dobro. Baš zato smo pozicionirani na pijaci, baš zato imamo našu baštu, baš zato mi radimo sve ovde sami, mesimo hlebove i tako dalje i baš onako trudimo da bude odabrano i kvalitetno. I ideja je da pružimo priliku, gosti mogu da uživaju u 4 različite menija, 4 puta godišnje. Dobro. Onda je to krenulo se razvija, s obzirom da prvobično kada smo krenuli da radimo, morali smo da radimo u kutijama na moju veliku žalost, ali onda je to nekako nastavilo da korona je potrajala,
I od nečega se moralo krenuti. Wow, korona je trajala, mi nismo mogli, nama su čak bili zabranjeni stolovi, mislim, nismo mi ni imali stolovu. Nego bilo ono kao samo šalterska prodaja. Samo šalterska prodaja, s tim što nekad jednu trenutku je bilo i ne može ni šalter. Nego su gosti se ovde krili po pijaci, onda mi iznosimo na vrata pa im dajemo hranu, pomoć. Delivery kao. Da, nekako. Nije došlo tu da kupite, nego si mu dostavio. Tako, pa smejali smo se ovdje bile zebancija. Ali uvijek bila poenta u hrani i u tome Stefanovom načinu kuvanja i tehnikama koje on koristi od tog 001 jelovnika do recimo ovaj sad je 013. Znači ovaj 13. jelovnik po redu i od tog prvog do ovog sad uvek je bilo stvar i akcenat na hrani, o tome kako se pripremaju sastojci, kakva su jela, da se koriste stare tehnike kuvanja. Onda da, uvek je bio sezonski jelovnik, menjao se u godišnjim dobama. Znači, šta je, kako si se da... Ja to volim da kažem da ja zapravo gajim neki svoj stil, taj stil je granny kitchen, ono, stvarno te neke ukuse koje nas svi vezuju za porodicu i za taj sto, koji je tako nekako namešten, gde uvek vlada gostoprimstvo u kući, gde mi jedemo preukusnu hranu, gde mackamo prstima, gde se ne obasiramo kako svi jedemo. Da, mislim, zato što to je neka prvobitna misla. Sada, da li je hrana moja servirana ovako ili onako i da li ja to radim na ovaj ili onaj način, poenta je da ne radim moderne tehnike spremanja i poenta je da pratimo 4 godišnje jelovnika i poenta je da... Znači, sezonske. Trudimo se da podstaknemo taj neki ukus koji možemo da doživimo kod babe, tu neku ljubav koju... A to ono možda bude, sad ću malo karikirati, ali kad kažeš kod babe, znači, zna se kad se jede sarmica od zelja, zna se kad se jede sarmica od kupusa, zna se šta se jede u januaru, a šta se jede leto, to je, znači, i postoji još jedna bitna stvar. Samo je to, naravno, pripremio radio šef, odnosno i kuvar koji se time bavi ceo život i kome je to profesija, ne neko priučen i naučen, nego zaista sa smislom. Pa da, ali zna se šta se jede u kom periodu godine. To je poenta i ja bih se tu definitivno ubacila. Nekako mi imamo taj najveći dragulj, kog možda nismo ni svesni, odrastamo i kao idemo kroz vreme. Ali mi imamo 4 godišnja doba, na 3 meseca totalno različite. Naše ovo podneblje, naša ova zemlja je zbog toga bogata i ti, ja bar mislim da možeš da se hraniš i da kuvaš u skladu sa tim je nešto najdragocenije, da samo ti sada imaš paradajz ili određenu neku drugu namirnicu, samo sada imaš, ne znam, zelje, samo sada je spanađ, samo je sada ta i ta sorta kupusa, samo sada je, ne znam, se priprema, to je ishrana u jesen je drugačija nego u leto, ishrana u zimu je drugačija nego u proleći, zna se zašto? I zbog radova na zemlji, i zbog ljudskih nekih navika, poslova i tako dalje. Eto, to je nešto što smo mi zanemarili, a mi u koordinati zapravo se time bavimo. To je zanemareno u ugostiteljstvu iz razloga što je to kompleksno, to nije lagano. Samo mi znamo, mi smo sada iz sela. Koliko nije lagano, koliko je teško, koliko je... Imamo našu baštu, našoj kući, mi iz sela dolazimo sada na naš posao. Stefan je jutro sastavljao ribanac koji Stefan, mi... Stefan, ja sam vidio, ti si mi rekao da se vidi taj... Mislim, kako lagano. Tako se postupa sa ribanac, šta ne reći? A dobro, kuliko, posle sinis ne večere, onda ujutru ustaneš i onda kao ste ribanac. I onda ga napijaš, znači iznapadaš, izbaciš sve iz sebi, ali onda budeš... Ali sad, je mnogo uzbudljivo. Ne, ali koliko energije? Mislim, ovo sad ja gledam, vi ste ovde, ja znam, jedna je stvar i voditi objekat sam po sebi je uopšte nebitno su razmjene objekta, to je problematično jer imaš administraciju koja te crpi, a nije kreativna, dosadna je, ali oduzima neko vreme. Da. Onda treba da bude kuhinja, znači da ta hrana bude kako treba, i onda ste vi otišli još korak dalje, znači na kuhinju idete i na proizvodnju. Ali sve u isto vreme, vidite problem, mi nismo napravili barijeru kao, ok, mislim, dešavale su se neke stvari postavljene, naravno, jer fizički nisi mogo da to postavljaš, ali od prvog dana mi smo ludio, kao, nisam ono... Posvećeni, baš, od prvog dana je bilo kao... Jel pali energija? Ono, entuzijazam je tu, prisutan je... Ne, pa ne, kao, kako može da padne ono, vidi ono šta radiš, znaš, kao, mislim... Mi vidimo težinu u tome, da, i mi se stvarno istinski trudimo da
to onako izguramo do kraja, zato što je point, to smo one i ja, to je koordinator, to su Stevan Novak i svi sledeći ljudi koji želeli da dođu ovde, ako nemaju tu sliku o tome, kao, e, okej, okay, mi radimo ovo ovako, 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 ovako i ovako, i mi nemamo odstupanja od toga, ovo je lova, ovo je iz naše bašte. Mislim, i tako si... Da, mislim, ako nemaš istu sliku o tome šta se možeš da radiš i kako možeš da radiš i koliko daleko možeš da ideš, ovde ne trebaš da radiš, ovde ne trebaš da budeš deo ovo. Jasno, jasno. Ja bih samo volio da se vratim na malo pre ono što smo pričali vezano za kuhinju, nisam rekao za to. Bakina kuhinja, da ne napravimo zapad, bakina kuhinja nije kao moj stil kuvanja, nije vezan za Srbiju. Jer mi pravimo vrhunski risotto, to je italijanska baba. Prošle godine smo pravili... Nona, tako reći. Prošle zime smo radili neke sinjske file u jogurtu. To je bila turska baba, radili smo u jufki. Mesio sam jufku, razlačio sam jufku, one sekunde kada se poruči, onda smo ražnjice stavljali u to i tako dalje. Mislim, samo hoću da kažem da to je neki stil kuvanja koji postoji svuda na svijetu. Jasno, nekao, jasno, samo jasno. Da ne bude zapravo da mi radimo samo srpsku kuhinju. Ne, kao ono, srpske bakije. Ne, ide. Ali pazi, koliko je, kako sad dolaziš do toga, dolazi te, znači do svih, koliko ti sad, znači spremaš Libanac sledeći, je li, kad vam kreće, kad vam je li krenuo, je li... Prva tura Libanca je ostavljena. Krenula je juče prva zvezda. Dobro, to je zvezda koordinatora. Da, zvezda koordinatora. Da, jer od Libanca se pravi podvarak sa dimljenom butkicom, pa od tog podvarka se pravi jelo zvezda koordinate. I ona se čeka. E, a koliko planirate, znači ti planirate, moraš da planirate, kada ti je sprema što je... Prošle godine smo ostavili tonu kukusa, ove godine idemo na dve. Da. I koliko ima ribanca, to je kao da. I turšija. Ti ne znaš, nama je nestao ribanac u proleće. A da, evo, gde? Baš malo pripričamo u auto. Ove godine, prošle godine smo ostavili tipa 500 kila ajvara i otišao sad tipa, ne znam sad, da lupiću posle dva ili tri meseca, dva meseca. A ove godine sam se zeznuo zato što nisam zbog selitbe i zbog svega nisam imao vremena da ostane da na vreme pripremim papriku i baš pričamo, može se dogodi da ću uskoro morati da odljevim ajvar i nisam stigao da ga napravim papriku, išao sam da proverim kakva je paprika, paprika sada kvalitetom ide na dole, mi ne želimo sa takvom paprikom da pravimo ajvar i onda verovatno ćemo odustati. Eto, to su te fleksibilnosti. Praviš od namirnice. Ali je bitno da kompromisa nema. Nema kompromisa. To je, znači nema ono kao u fuzonu, okej, to što si rekao jako bitno, ti možeš da nabaviš papriku i da nabaviš ajvar. Ti možeš da kupiš ajvar. Da, ti možeš na kraj kravi da kupiš ajvar. Ali ne, ne, ne. I bazi sad ovo, ti čak, mogu bi da kažem da ti čak i da kupiš papriku i da nabaviš ajvar, da kupiš paprike i da nabaviš ajvar, ja vjerujem da bi taj ajvar bio što se tiče ukusa dobar i vjerujem da bi ljudi ne bi ni primetili, ali svakako ne ideš na tu stranu jer imaš svoje kriterije. A da, pokušavamo da, mislim da se razumemo, nemamo mi plantaže paprika. Pokušavamo da nađemo proizvođače koji imaju... Ne, ono što ti odgovaraš, ono što hoćeš. Tako, ono što jasno mi je. Ono što ti hoćeš da vidiš i od čega ti hoćeš napraviš ajvar. To je ono. Da, ali mora kvalitetnom da odgovara. To je to. I to kakav ajvar? Recimo, vraćati skupina za Beograd, ono, za posao, i usput čiča neki prodaje papriku, i ostalo mu još jedna kutija. I ja, naravno, smotam i stvarno vrhunska paprika. Stvarno vrhunska paprika. Znaš kao, onda u toj situaciji ne pitaš za cenu. Mislim, kad imaš jedan dragulj koji možeš ti, znaš kao, mesna, da je lepa, je crvena, nije prljava, ono, stvarno kako treba, i vidi se da je to ono iz bašte, vrao i doneo na tu da proda, da ostalo mu možda ima dve kutije, jedna mu ostala da proda, znači, pored puta nije mogao da ima to ono. Znaš, i onda takav proizvod kupiš i onda dođeš ovdje i napraviš. Znaš kao, meni je to, sam pomislio na to, to je nešto prelepo, koji je to proces, koji je to proces sad i onda na kraju ovde večer ugasi se svetla. I koje je to, da, i koje je onda to vrednost, tek celoj priči. A koliko je ovde sad, vi imate napolju, sedi se napolju. Samo napolju. Samo napolju. Zato četiri godišnje doba, četiri doživlje. Da, i to su ovi stolovi koji su. Uveče postavim u dvare. Ali to imate ručak i večeru, ali tako? Imamo ručak. To vi krećete da radite od... Od 12 do 4 je ručak i od 5 do... Je večera. A recite mi, sad što se tiče samoga, sad kad je hladno, znači, vi imate grejalice neke, nešto funkcioniše i to funkcioniše pa funkcioniše. Naravno. Da li se ljudi ono kao ja hladno je, pa da li je tu onda posao bude drugačiji ili je konstantan? Pa znaš šta, mislim i da dogodi se nekada ono kad je cik, znaš, da se napravi oscilacija u poslu. Ali, šta sad? To nije, to je lepota zime. Mislim, kao, okej,
recimo, mi imamo goste koji se odvaljuju. Zima se prepušta, ona je toliko bogat i dragocena zbog svojih nekih strani, stvari koje imamo mi samo u koordinati. Ti je doživljavaš tu zimu tu, a gde ćeš nego zaista na ulici. Da, je to jeste, znači se gleda. Da, i samo zimi je opet jelovnik poseban, ne može biti isti kao u leto i ne može biti isti kao u proleće. Ti samo zimi možda doživiš neke stvari kod nas, recimo. Prvo i osnovno je hrana, drugo je i sam ambijent zimski koji je napolju, ti izađeš iz kuće, ti živiš četirigodišnja doba. E to je, mislim, opet kažem, lepota, mislim, kada živiš normalno i rasterećeno i tokom cele godine i to shvataš kao neku svoju prednost i bogatstvo, ti onda nisi ni bolestan, niti ti nešto fali, niti ti je hladno, niti ti je vruće. Ti prihvataš ono što dolazi kao, jeli, neupitno uopšte, to je tako je kako je i živiš u tom kontekstu, čak i što se tiče i uzgoja i pripreme i sirovina, do toga da li će doći, da li će nekomu biti hladno sve da ovde, znači vi ste potpuno ono... Otvoreno guma, da, svako da, ima da. Pravo, recimo prošle godine u zimu nam se dogodilo, došao je 100, došao je, nije 100. Došao je ljudi, imali su rezervaciju, stali su ovde, bilo je onako solidno popunjeno, stali su ovde i rekli su nam je hladno. Tako je kao svoje. Legitimno. Da. Pa kao, ali nije sad glupavo kao... Ne, nije glupo. Zašto? Mislim, niste došli da uživate ove vaše veče. Ako vi ne uživate, nema... Mislim, džabe sve. Mislim, ako mi radimo vrhunsku hranu, a vama je hladno, vi nećete doživjeti to kako trebate doživjeti. Ako nema zatvoreno u tome da mi radimo četiri godišnja doba i da nije isto jesti i leti. Leti ovde, recimo, meni paklenije nego zima. Jeste. Ako te ukoti sunce i vrućina 4 stepeni, ovde može dupe. Mnogo zavisi od čoveka do čoveka. Tako da su se gosti podelili. Neko više voli jesen, zimu, proleće, leto. To je skroz legitimno i tako se bukvalno i dešava. Jesen, to sam dao da kaš. Vidimo goste sezonski. Da, dolazi zime, znaš kao dužno. Dolazi samo zimi ili ljudi koji dolaze samo leti. A koliko traže jela koje su jeli ranije, a ne govore, recimo neko dolazi sad, ono, kao kreće novi meni, koliko dođe, kaže, a pa... Niko, svi su svesni toga. Da. Znači, to je to, šta je... Da, svi su svesni toga. Mislim, to što je na jelovniku, to je tako. Zbog promjena i dolazi. Tako, mi se trudimo da neko vince uparimo s tim, jer... Pa ne, mislim, trudiš se da kao napraviš neki ambijent koji onako odgovara tom celom restoranskom delu. Sad mi nemamo zaposlenog somelijera, mi i vina i piće biramo na osnovu našeg ukusa. I služimo iz kuhinje, vino stiže iz kuhinje. Sad nekako da ste isto... nije na određenoj temperaturi, ali... To je, da. Mislim, kuhinja. I onda piti nas, recimo, zašto nemamo velike vode. Pa, nemo prostora, ja bih volio da... Ne, da, ovdje je iskorištenost ove kuhinje, sve dolazi odatle, jel? Sve, nema tu šta. Sve. A kako, recimo, njih dvojica rade, vi ste se podelili, kako ste se podelili? Like, ne imate neradne dane, nedelje ponedelje? Mi ne radimo nedeljom i ponedeljom, to su dva neradne dana, ostale dane se štelujemo, nameštamo. U suštini, uvek imamo jednu prvu smenu, to je najbitnija smena zbog pripreme za taj dan. Moram to da naglasim i onda shodno tome se nameštamo. Sada nekada, zavisi od rezervacija, nekad dođemo ranije, nekad dođemo kasnije, nekad imamo neke druge obaveze, ali nije se desilo da radne dane ne dođemo, jasne. Na posao. A šta je sad, recimo, evo, meni, sadašnji, krenuje, to je jesenje meni, Zvezda koordinate je tu. Ona je tu. Ali krenula je juče, nije krenula od početka, jer upravo to, čekali smo kupus. Znači, juče šta? Juče se Zvezda pridružila. Da li se nekad jesen ponavlja ili je svaki put jesen nova? Trudimo se da... Ili glupom, svaki recimo, period. Jako puno jelovnika sada već iza nas. Sada, recimo, dajem primer. Nijedan jelovnik se nije ponovio. Dobro. Ali postoje neka jela koje, recimo, zaslužuju da budu u jesen u koordinati i koje, recimo, da ovo sad pričam subjektivno, ja ne želim da ih se odrekam. Tipa ove godine lov na patke. Prošle godine je bilo to jelo koje ima dve različite termičke obrade mesa, ima konfi krompir, ima demiglasovsku pačetinu. I ja to jelo lično obožavam i volim ga i to jelo smo ponovili ove godine sa jelovnika od prošle jesene. Da. Nije se dešavalo da se ponovi jelovnik, ali se desilo, tačnije dešava se nekad da se jedno jelo, recimo, ponovi iz nekog jelovnika koje mislimo da bi pripalo u sklopu tih jela koje su osmišljeni za tu sezonu. A šta je sad, znači, u ovoj sezoni, kako su, šta ima?
Pa ne, mi smo bacili smo lov i onda sam bio u fazonu kao lov na patke, onda sam bio u fazonu kao pa mora i zec. Sad imamo i zeku i patku. Dobro. Da, ja recimo to je meni da. Onako super jer su jedne devojke pre neko večer poručile klopu i onda su se odlučile da uzmu zeku i patku zato što je dobra družina. To je meni zanimljivo, sad da smo samo bili. Da, i ono što je važno, mislim, dosta toga je vezano za Stefanovo i moje odrastanje i način življenja i od malena i tako dalje. Samim tim mi i jela nazivamo pravim imenom. Sve, kod nas je zec. Kod nas je lovna patke. Tako da sam tu htjela da se ubacim da jela, također sami nazivi su vrlo jasni šta je u pitanju i ne nazivamo nekim drugim rečima, imenima, ne ubijamo u forme. Aha, da, imeni, nego, jasno. Pa ono, uvek je neka asocijacija pork belly, znaš, slanina ili pork belly. Mislim, šta god daje, ali kad kažeš pork belly, ono je slatko, da. A kad kažeš slanina, no, kao slanina. Znači, ne ubijate. Ne ubija se ništa. To je što je. Pa imali smo jageće jezike prošlo. Poenta je koristiti da li plodove ili sirovine i onako kako jeste, koristiti i meso i mlečne proizvode, i jaja, i brašno. U našoj kuhinji se sve to koristi. Ne zavijaju se nikakve forme, ništa se ishranama ne prilagođava, niti se jela menjaju. Jelovnici su mali i vrlo je jasno šta je na jelovniku i koje su to namirnice. Mogu da vidim jedan jelovnik? Može, da. Da vidimo šta je tu, sad ćemo da prođemo kroz... Da, jelovnike pišemo ručno. Jelovnik ide ručno i nema, što se kada, ako pričamo o nema uvijanja, i nema uvijanja, vrlo, držimo se, bezih se kako to treba da bude. Znači imamo jesen 2023. i Zlatno bravo boja sezona 3. Da. U ovo vreme, pre 3 godine, pisao sam prvi jelovnik. Volim jesen i te prelepe boje, jer me podsjeća na početak. Želim da se sjećam. Sjajno. Sjajno. To je tema ovo je sjajno. Svaki jelovnik ima svoju temu isto, to je važno, baš zbog tih promjena i šta je trenutno važno u tom dobu godine, se predstavi zapravo temom jelovnika. To je sjajno. Znači imamo, okej, fokacija sa ruzmanim maslinim uljem. Imamo brioš, njega znam. Da, naš domać brioš, da. Mi ga pravimo ovde. I onda je bila ona džiga na Anthony Burns, svojim štivama. Da. I ona je išla na taj brioš. To je bilo top. Pa evo je. Zvezdu i Anthony nikada ne menjamo se ovdje. To uvek ostaje. Dusto, smijenite. Sad, šta, lov na patke, šta ja da jedem? Šta da jedeš? Da. Pa, jedi, uzmi zeku. Uzmi zeku, okej. Da. Uzmi zeku i uzmi lovne patke. Dobro. Pa ne znam koliko si gledam, skonu gledam. Pa jeo sam pečenje sad vamo u pretopu, ali mogu kapaciteta. Pa recimo uzmi... Znaš šta, ja bih svakako ne mogu pojesti sve, ali bih da probam. Ne, ovako. Kupus obavezno da probaš. Dobro. To bi uzao recimo za tebe u prvom izlazu. Dobro. A onda posle toga, recimo, biraj špat, pačetinu ili zeku. Može zeka. Zeka, može zeka. Pa onda patka. Pa može patka. Pa da. To je to. I posle toga ću sigurno uzeti... Imamo krepsu zet, imamo... Krepsu zet, si. Imamo kolač od jabuka koje su kuvane u vinu sa kramblom i našim sladoledom od cimeta. I taj sladoled je... Da, njega pa probaš oba deset. I probaću oba deset. Pa da. To je to, da ću probati. E sad, kako... Jel ti spremaš? Ja spremam i mi izlazimo ispred gosta. Mi uslužujemo i spremamo. Sjajno. Da. I možemo i ovo malo i da gledam. No, apsolutno, sad ću mi da otvorimo prozor, Saki će biti tu da časka se dobro dok ja spremam. Vađi. Ja ću samo da uzmem. Da, jako bitno, ili ja, ili Stevan, ili Novak. Sara Nekuva, Sara je... Domaćica. I ona ovde radi najbitniji deo, papirologiju, dokumentaciju, bavi se paricama i... Najzanimljiviji deo. Ja vodim ovaj... Najzanimljiviji deo administracije i birokratije. I može da bude zanimljiv, i uopšte nije strašan. To moraš da gledaš tajno, kako si uspela da ti to bude zanimljivo. Organizacija i lepo držati sve na vreme, jer... Čim se nešto izgubi iz kontrole, onda se izgubi želja, onda se posao ne uradi, a onda su problemi.
da. Uf, meni je ja to... imam dane kada se bavim, pošto je moj posao šarenolik, radim više, više toga za, za koordinatu, ovaj, jedan deo je i vođenje firme, ovaj, ja moram da imam dane kad se time bavim. Ne bojim se svaki dan time. Nego završim posao u dva dana. Da, što je okej, okay, jer suštinski ako se da, ne moraš da se baviš svakom stvari konstantno, znači nije... Da, bitno je i to je super kad sam uvela organizaciju, jer sam ja shvatila da imam pet ili šest različitih, baš totalno različitih stvari. Primarno je moje PR i komunikacije, ovaj, to sam ja i završila, to je moja struka. Ali ovaj, i time se bavim samo jednom nedeljno. Time se bavim jednom nedeljno, onda papir ima drugi dan, onda ne znam, ovim treći dan i tako. Čekaj, znači ti si PR i komunikacije, iz PR i komunikacija si, dobro, preuzela si vamo, ali si ima neki, negde si se bavila time, baš time, pa si napustila ili kako? Pa ja se, ovako, u suštini da, to je moja struka, PR, marketing, komunikacije. Ja sam završila srednju turističku ugostiteljsku školu. Dobro, znači okej. Okay. Oboje smo, iz te škole. I celog života se bavim ugostiteljstvom generalno, pored svoje primarne i osnovne delatnosti. I naravno, Stefan i ja smo već 10 godina zajedno, tako da sam ja i tekako upoznata sa njegovim poslom i vrlo se interesujem. Ali ja nisam kuvar i ne ulazim, ali i tekako što se tiče ukusa, što se tiče planiranja, što se tiče namirnice i svega, to je meni sve poznato. Znaš sve o čemu se radi, da, nemaš tu nekih iznenađenja. Jes, to je meni poznato i zato mi zajedno vodimo naše mesto, ali se ne mešamo jedan drugome. Zapravo, Stefan je šef kuhinje i samo se on pita za kuhinju i da. Ali super organizovali, znači svaka čast je podela posla, a i svaka čast na energiji. Pa to je ono što kažem ti kada ti uživ, mi non stop imamo neke ciljeve, ali uživamo u samom procesu. Naš cilj je da, ne znam, jesen iznesemo fino i kako treba i da iznesemo ceo jelovnik i to je cilj, ali mi uživamo i u tom procesu jer to je tri meseca koji su pred nama, dok ne dođe zima, opet kažem, koji ćemo doživjeti tek ponovo za godinu dana. E, to je lepota, zato ti stavamo u tom procesu. Koliko daleko ideš ili idete sa razmišljanjima, gde se vidite za 5 godina? Jednostavno je nama bitno uvijek da je naše srce na mestu i to je to, da uvijek ono što radimo ima smisla. I vidimo sebe i za 5 godina da radimo nešto što ima smisla. Da ne radimo nešto ako je nešto izgubilo smisao ili da uzemo neke stvari. Ali onda je to nepredvidivo, tako da ne možeš da... Da, ali zato ti uvek nekako slušaš sebe i uživaš zajedno sa tim. Naravno, naš smisao je da ovo mesto mislim da je zadovoljilo mnoge ljude, su mnogi srećni zato zašto ono postoji. Da, prvo i osnovno mislim na goste, drugo mislim da smo nekako unili tu neku pozitivnost i u gastronomiju i u našu ponudu naše lepe zemlje i da svi zajedno smo nekako dobili neku svežinu. Tako da je smisao je tu. Smisao, ja mislim, svaki dan je vidljiva. Recimo, prvi put kad sam došao, ovo si rekao zanimljivo, to jest ja sam se negdje pronašao. Prvi put kada sam došao, reakcija je bila ta da sam ja neobično zadovoljan. Da. Znaš, ono kao nesvakidašnje mi je, znači nisam očekivao, ali sam jako zadovoljan da to postoji. Jako sam zadovoljan, znači ono kao konceptualno, kao wow, ovo je top. Da. I onda kao da to postoji. I onda kada probaš to sve, dođe hrana koja daje dodatno zadovoljstvo. Da. I to mi je top. Da. I onda posle kasnije, ono kada sam malo, ono već kad sam skapirao i vas, koliko iza toga stojite i šta sve tu krije što ti ne vidiš samo ovde. Da. E onda ti to daje dodatno zadovoljstvo. Tako da je vrednost celoga projekta je višestruka, ono, slojevita je. Pa, prelepo je kada se neko pobrine za tebe, prvo kroz hranu, jer neko ti spremi hranu, a onda ti je iznese. Mislim, evo, ovo je naš Stevan, on je kuvar, mi nemamo konobare, mi nemamo posrednike, niti je usluga takva u tom smislu. Usluga je topla, ljudska, humana i dobronamerna. Neko se pobrinuo za tebe da ti prvo spremi najukusnije jelo i da se pobrinuo o svakom sastojku, da nije nigde išao prečicom kao
Ma da, nema veze, kupiću ajvar i evo, ne, ja sam morao da isplaniram i nabavku tih paprika i da ih ispečem. I to isto ne radimo nekim lakšim putem, pa daj kako su sad ovu tonu što pre da nešto uradim. Ne, nego to ima svoje. Onda taj Stefanov recept za ajvar i kako se on sprema i kako se kuva, pa taj isti ajvar kuvar posluži koji ga je pravio. I tako da mislim da je ljudima lepo da se neko pobrine za tebe, stvarno, ti možeš da mu veruješ na tom nivou. Možda te je i edukovao i bilo mu je lepo i prijatno i popričao je sa tobom i popio dobro vino i popio dobro rakiju i eto, dobio možda neki svoj novi smisao. Jasno. I možda je u njemu opet došla neka divna ideja, jer što više nas ima dobre ideje, tako ćemo biti bolje društvo i svi zajedno smo onda super. Da, i celokupne priče će ići na neke više nivoa. A reci mi, Stefan mi je rekao, vi ste se faktički se preselili da živite U selo, da, to je to. Znači, tamo živite i tu gde su bašte, gde je sve, tu ste, jeli? Jeste. Mislim, fantastično je to što smo i Stefan i ja zapravo poreklom iz malih mesta. Tačnije, Stefan je iz sela, ja sam iz jednog malog gradića, tako da smo mi odrastali po tim principima. Znači, nije ništa... Apsolutno, mi smo odrastali po tim principima. Put u grad nas je naveo zbog školovanja i zbog svega kad si mlad, menjaš. Jedni od retkih koji su onda odlučili kao to je to, ovo je... Pa nama je potrebna širina, stan nas ograničava. Poslovi su u redu da budu u gradu i to je sasvim kako treba. Ništa mi ne kao sad ja... Otkačim nešto i sasvim ne, i tekako potreban čoveku i grad, i selo, i zemlja, i planina, i more, i mislim da treba sebe da prati i da nekako kad mu se javi potreba za nečim da to i proba da uradi. Nama se javila definitivno, mi već imamo jednu baštu, to je u Stefanom rodnom selu, ali nam se javila potreba za većom baštom i za proširenjem toga, a da nama nekako baš bude blizu, samim tim, kažem, stan nas je previše ograničavao, onda smo sklopili oba, mi sada u sklopu naše kuće imamo i baštu. Da, imaš sve, imaš to što si rekla, i širinu, i posao, i prirodu, i sve uslo. A putovanje nije ti ono, koliko da ima? Sat i po. Dobro, svaki dan? Da. Ali sada trenutno, pošto je sve to još uvek novo kod nas, pa sad ja i ne pričam jer toliko, jer ni ne znam šta nas sve čeka, sada trenutno nam je možda najteže, jer je to i dalje moramo, i dalje smo ovde, moramo budemo i ovde i tamo, jer bašta ne može bez nas, posao ne može bez nas, i dalje smo svuda, tako da mi se stalno putujemo. Ali uvek je ono što kažem je, srž je u organizaciji. Srž je u tome da čovjek zapravo treba da razmisli, promisli, organizuje, nađe. Najlakše je ići ko bez glave, ali tako brzo stradaš. Jasno. Ovo je neizvodljivo. Ovaj koncept je neizvodljiv bez organizacije. Pa, da. Ovaj koncept gde počiva sve to na vama, na vas dvoje. Jednostavno, ako se ne organizujete, da vodite računa o svemu. Da, ali je predivno što mi opet, ako nas, evo, 3 godine radimo, niko nije vidio da smo mi, ne znam, primili veliki broj zaposlenih, da smo se mi proširili, da smo mi sad ovo, mi smo ono... Znači, takođe biramo i zaposlene. Vrlo je važno da neko želi ovde da radi kod nas i da živi, da ima istu tu strast. Stevan, ako neko, ne znam, dođe novi kuvar i nešto mu propasti, doživi nervni slom. Jednostavno, Stevan je skoro od početka sa nama. Novak, evo, već skoro godinu dana, tamo još niko nije otišao, a primamo ljude zaista opet sa smislom. I onda imamo totalno poverenje u njih, jer to je isto. Mi nikad nismo imali strah da kad mi nismo tu, da nešto nije kako treba. Stevane, samo sekund. Evo, bravo. Ne, ja sam saznao relativno skoro da je Stevan zemljak. Da. Pa smo imali nekih tema, zato ga pita kako je. Kako je uvadio, imali smo nekih tema oko hrane. Oko klope, sada je skraja. Ti si ovde od početka sa njima i vidim da ste se onako...
vidi se da ste kliknuli to da delite iste vrednosti. Ja sam posebno sam slušao u Metropolu kad je bila ona konferencija i cela priča je ta. Znaš, što se tiče i hrane, što se tiče pristupa kuhinji, da ne ponovim ja. Kako ti, koja je tvoja filozofija? Moja filozofija je potpuno ista kao i njihova. Znači, prioritet je jedan koji sam ja naučio, apsolutno, Stefan i od Sare i odnosa prema tome. Opa, oni mogu raje ovdje. Gdje da svestim gospoda. Je to, da je jednostavno akcent na hrani, da sva naša ljubav koju imamo posvećena toj istoj hrani bude servirana vam uz one, ono što smo naučeni i ono što volimo da izađe one ukuse što se često pominju, bakina hrana ili čija god. Ali ono što nas asocira i da li iz detinjstva, da li kroz naš život, što mi pamtimo kao neki ukuse, to je taj ukus. Kad ga nađeš u kuhinji ili kad ga nađeš negdje u prolazu, eto, to nam je bitno da se pojede, da stigne do vas. Yeah. Da stigne do ljudi koji uživaju, koji znaju da prepoznaju to. I veoma nam je drago da naši gosti istinski uživaju u hrani i da vole da se vrate. Pa kao i ti. A koliko recimo ti sad ono kao, vi nemate konobare, to smo utvrdili, i ti izneseš. Koliko je dobra stvar kada izneseš svoju kreaciju direktno ti i vidiš reakciju ljudi? To je, ja meni mislim da je to top. Oduševljen sam time, iskreno. Na početku mi je bilo, pošto ja isto nisam iz ove priče, ja sam po formalnom obrazovanju diplomirani inženjer zaštite bilja. To nisam znao. To sam po formalnom obrazovanju i ovdje sam zapravo saznanje stekao ovdje. Imam veliku ljubav prema kuhinji, želeo sam budem kuvaraj, ali nekako put je to. I onda, iskreno, nisam obraćao pažnju na početku, jer mi je bilo bitno da spremim, znaš, obdereći sam bio time. I onda kada, prvo sam gledao čiste tanjire. Prvo sam čuo, aha, ukusno je, ovo je lepo, sam bio zadužen za stvari. Ali zaista je mnogo lepo moment kada vi iznesete nešto i kad se oni produše kako to izgleda. Da, vidite kako se tope u tim ukusima, to mi je. Kada vidim da žmuri, da jedu, da... Instant satisfakcija za ono što si uradio. Da, bukvalno to mi je ono kao, jao, divno mi je da vidim da oni istinski uživaju u tome. Da je svo vreme provedeno ovdje i sva ta ljubav prenesena i da apsolutno vredi. Jasno. A koliko ti je ovdje sad, recimo, koliko ti je otvorenost, ti spremaš tu si izlog, naviku si se, ono, radio tu, sve okej, okay. Nema lažne obrane, evo ga Stefan probao. Ne može vedeti, pričamo o vinima, ti od nas ceo dozine danas. Sjajno, jesi počeo da spremaš nešto? Da. Hoćemo onda... Pojenta je da se ovdje završava, tako? Naravno. Završavamo hranu, da. Dobro. Mislim, u stomaku se završava. Završava se u stomaku, ali ovdje... Okej. Ovo mi je top što ja mogu sve da vidim. Apsolutno, sve. Ali, lepi osjećaj. Zapravo, veoma se brzo izgubio taj moment da obraćaš pažnju, da neko obraća pažnju na tebe. Na početku možda je bilo malo čudno, znaš, dešava mi se serviram i neko uzme da fotografiše, ja se ukrutim, kao. Šta sad? Znaš, ono, ukolo stane, kao da sam ispozirao. A onda postaje rutina, ne primećuješ to i nekako zaista ne obraćaš pažnju. Nekada je najlepše sad što ovi prozori daju mogućnost tu da direktno vidiš goste kako uživaju u tome. To je zaista jedna lepa stvar. I naravno oni da budu upućeni šta radiš jer nema sakrivanja. Znači, ja kada sam prvi put napravio picu i servirao je nekome, pošto isto nisam iz kuhinje, prvi put kada sam napravio picu i servirao je nekome i taj neko zagrizao je bio zadovoljan, za mene to kad sam ja video, to zato pitam, znači kada sam video to mi je bila najveća satisfakcija, to mi je bilo ono kao, to je to. To je to, znači ne, ti si nešto spremio, neko je došao, probao i zadovoljen. Da, baš ovako. Znači, uže... A ti kod konobara ti gubiš tu vidljivost. Da, bude kao, kako ti uvijek pitaš, kao, kako da, bilo? Da, kako bilo, šta kažu? Super! Ali ne vidiš ti to, ne vidiš ti to. Ovdje ti to vidiš, znači ti to da živiš. Lepo, fino je. Jeste. Pa bilo je dobro. Da, bilo je dobro što nam vidiš. Da, podružujem. Ja ću dusnem samo ovdje sad, malo da vidim. Ja ću lagano da se priključim njima. Neću zadržavam, to je to. Hvala ti. Možeš da se raskačiš. Mogu da se raskačem. Hvala.
izvoj. Znači, izvini Stefane, znači, šta smo rekli, znači... Mi zovemo zapečeni kupus. Dobro. Koji je spremljen sa suvim šljivama, bešamelom, šarlot lukom. Sve se to sprema na pačuje masti. Zapecamo, preko su sveže začini, mirođija, peršun i vrlo malo bezuzne. Tako da onako jedno jako interesantno jelo za start. Sjajno, hvala ti puno. Uživaj, prijatelj. Ovo je sad, dok je pričao, razmišljam od koje bake je ovo. Ali, čije, odakle dolazi, ovo je kombinacija pačija mast, bešamel, sos, kupus, suve šljive. Pušti se, tako da ću malo da krenem sa strane, da se ne bih završio hranu na prvom. Šta je poenta? Poenta je da ako kažeš kupus, očekujem kiselo. Očekujem da dominira kiselo, međutim, iskombinovano je i sa bešamelom, koji ga je potpuno neutralisao. Kupus je fenomenalan sam po sebi, suve šljive su fenomenalne. Mislim da je dobra stvar što je na pačevi masti spremljeno, znači sve kompletno je... Perfektno, ukusi nisu neki ukusi koje ne možeš uporediti. Znači, mora se proba. Ne mogu da nađem neku paralelu i kažem, liči na to ili ne liči na to. Ovo je nešto samo za sebe i fenomenalno je. I ozbiljno je jelo. Znači, ovo je junački. Ovo je bomba. Nemaš osjećaj uopšte šta jedeš. Ako kažemo sve ove sastojke, koje smo definisali, klopili su se brutalno dobro. Ukus je fenomenalan. Perfektno. Gledaj sočnosti. Znači, nema veze sa time kad izgovoriš šta jedeš da je kupus. Da je kupus, uopšte nema veze s time. Moram se zaustavim, imam patku iz zeca. Ovo je sad pakito postupak kad sedem da jede. Već se polako uhodavamo sa time. Znate kako izgleda ti momenti, znači stigne se. Kada sam sa drugim ljudima, važi pravilo, niko ništa ne dira dok ja ne snimim. To je to, znači, ko sa mnom jede, navikuje. Sediš i ćutiš i čekaš dok ja ne uvatim moment. Ali ovo izgleda mnogo dobro, ovo je baš bezobrazno dobro. Znači, ovo je...
Ovo je fantazija. Ovo je fenomenalno. Sos, demiglas. Ono, sjajan sam po sebi. Pačetina, ovo je file. Unutra crven, znači taman, nije presušen, sočan je. Korickova kožica, sjajna. Začinu im svega, kako zavljava. Krompir isto. Ovo je fantazija. Ovo je baš fantazija. Znači, ne mogu stignem da probam ovo dok od filea, koji je fantazija. I gledaj sad ovo. A? Pače file nije, iz nekog razloga nije toliko zastupljen koliko bi trebao da bude, on je sam po sebi je fenomenalan, ali ova je jedan od najboljih koji sam ja jeo. Znači ovo je... Kada sam pa im vizni kogu gdje ne mogu da ga stavim na vizu. Da snimimo batak. Sada dolazimo do momenta... Spalo je samo. Ajo. Ovo je brutalno dobro. Ovo je brutalno dobro. Znači, sad je ovo druga priča. Potpuno drugačije priprema. Gle, ovo se samo po sebi samo raspada. Gle, znači, skidanje, ovo mora se da dokumentujem. Znači, skidanje sa koske je u ovom fazonu. Znači, nema... Samo ga lagano pritisneš i ono otpadne. Sve, faktički, može da se skine batak sa koske bez noža, bez... Znači, viš... Da, mislim što je bilo dobro. Drbatski domik na Galiću. Kako se bilo ovo je nevjerovatno. Znači, stvarno je nevjerovatno. Ovo je mekoća ovog bataka. Mekoća bataka je nestvarna. Bukvalno je nestvarna. I sve ukupno sa sosom, limon, pačetinom. Sve. I krompir i sos. Hvala. Imamo Zeku.
Znači, možemo da otvorimo i zeku viljuškom. To je jako bitno. Jako bitan moment da se zeka otvara viljuškom. I da je i zeka sočan. Da. I ovo je sjajno. Opet, sos ovdje je posebno dobar. Više volim patku, jer mi je mekša. Sočnija. Ali ovdje je sos mnogo dobar. Mislim, dobro je meso, dobar je zeka, jer je zeka tako kakav je. Ili ga voliš ili ga ne voliš, ali ovaj, sos je ubistven. Opa. I pire je perfektan. Umreću. Tako ću umreti. I sad ja ne mogu da se zaustavim. To je najveći problem. Što ja ne mogu da stanem. Znači, pire je kremast. Lepo rekao, znači ne može više od ovoga. Imate zemlje, možda se proći. Perfektno. Znači, zec patka perfektno, sve od početka opravdava očekivanja. Duboki nakon sa moje strane. Znači, ovdje imamo, pazi, ja sam, ovaj, ako bi birao slatkiše u top, mi uvek bi došla neka variacija pite sa jabukama. Znači, što god, gde god ide jabuka i vanila, za mene to, on, ili jabuka vanila, ili neki vanil krem sa jagodama, malinama. Znači, to su za mene vrh što se tiče poslastičarstva. Sve ostalo je ispod toga. E, a ovdje imamo upravo to. Znači, jabuka, domaća, krambl, vanila i sladoled preko. Evo ga. To su komadi jabuke dobri, debeli. Kreativnost. Koliko je kreativnost bitna? Znači, koliko je bitno da ti od nečega što je standardno napraviš nestandardno? To je po meni poenta. Znači, i u ovome, od ovog kolača sada, znači od jabuke i sa prethodnim jelima također. Znači, ti faktički izvadiš maksimum nestandardnosti iz nekih jela koje nisu sama po sebi nesakidašnja. Perfektno. Krep su zet na kraju. Sa vinjakom. Krep su zet volim, odmah to mogu da kažem, znači ne moram ni da probam. To je to. Sjajno. Ne znam, nedostaje mi uglavnom epiteti. A da se ne ponavljam. Znači, nedostaje mi epiteti da objasnim koliko je nešto dobro. Ovo je perfektno. Znači, rekao sam da volim krep suzet, ove su pomorančica, narendana, osjeća se fino, ali ne dominira.
palačinke, ko palačinke same po sebi, sjajne testo, meko. Cela kombinacija, perfektno. E. Ja bih voleo da pojedem sve ovo sada, međutim, ako pojedem, bojim se da će ova epizoda paket ovog puta biti i poslednje. To nećemo. Tako da ću da se zaustavim, da se zahvalim ljudima na gostoprimstvu i na svemu ovome. Ovo je bilo jedno sjajno iskustvo na zemljskoj pijaci generalno. Ovakvu hranu teško da možete naći na ono mnogo zvučnijim restoranima, da kažem, da se izrazim tako. Znači, restoranima koji imaju full infrastrukturu, daleko veću, ne možete naći ni... redko ćete naći i način pripreme, a tek se ne može doći do toga, do sirovina koje se nalaze iza ove hrane, sve domaće, o svemu se vodi računa, perfektno. Zajedno sa pretopom, ova destinacija na zemljskoj pijaci je ono nešto osveženje na gastrosceni grada. Koliko može reći, osveženje već postoji 2 godine, ali svakako je nešto što je donalo jednu novost i jednu dodatnu vrednost na gastrosceni i sve preporuke se dođe i posjeti.